Evo nas, krizni štab nastavlja dalje. Misija za ugrožene se nastavlja, a ovdje je fantastično u Beogradu. Divni ljudi zabavljaju narod, bar malo, da vrate duh i energiju kako bi prošli kroz ovo što je moguće lakše. Tako da, eto, malo i zabave. Danas ćemo malo obilaziti ljude po kućama, malo ćemo sklanjati one koji su najugroženiji s ulica. Imamo još dosta paketa. Radimo, ne odustajemo. I čini nam se da se uskoro bliži kraj ovoj epidemiji. Tako da, još malo i završavamo. Krećemo akciju. Dobar dan, ste dobro? Pa, bit će bolje. Bit će bolje, se čuvate. Pa čuvam se, moram da se čuvam, svi mora da se čuvam. Jer ne izlazite nigde? Nigde, pa desmen da izađe, mora se poštuje ovo. Bravo, bravo, vi ste ko dečko? Pa 71. sam sad učin. Svaka čast, ali vrlo ste vitalni. Pa kako? Bravo, svaka čast. Pa moram takav da budem i želim svi da budu zdravi i eto da napredujemo svi u svemu i tako. Hoćemo, jedan paket za vas, od kuće, od srca, izvolite. Zahvaljujem se. Ništa, sve najbolje. Zahvaljujem se svima, sve najlepše. Čuvajte se. Ajde, prijatno, doviđenje. Što plačete sad? Šta ste se nasekirali? A? Šta vas nasekiralo? Što ste tako dobri i to. A dobro. Sve najbolje, ajde, prijatno doviđenje, eto, emocija ga pobodi na kraju. Drago mu što smo dobri, moramo da budemo dobri, oni to najviše zaslužuju, idemo dalje. Vidjeli smo ovdje jednu baku, koja ima svoje neke kolica. Čini mi se da ima mnogo godina. Majka, koliko imate godina, majka? Koliko imate godina? Imam 65. 65 i više malo. Ne. A vi morate da budete u kući, znate? Ja hoću samo danas i zato nema šta da jedem. Evo da imate šta da jedete. Evo da imate šta da jedete. Hvala. Imate svašta tu, i paštete, i pirinča, i testenine, i supe. To je od kuće, od srca, serijala. Da imate da jedete i da se sklonite. Ajde, upakujte. Sada ide kući. Ajde kući. Ajde polako, ajde. Eto. Sklonili smo još jednu ženu s ulice. Ona nema šta da jede, ali mi smo tu da im pomognemo. Tako da, eto, sad možete kući, majka. Ajde, polako. Hoću da mi živite kući. Eto, i vi da ste živi i zdravi 100 godina. Ajde. Ali nisam ništa, nemam, nisam bolestna, samo malo pritisak imam, onda idem kući. Kući bolje. Čuvajte se. Budete zdravi i živi. Prijatno. Da vidiš kako mi živimo tamo, Bože. Ajde, prijatno, majka. Ajde. Ćao. Ćao, brate, si dobar? Je. Radiš, a? Radim. Ako ti treba. Mora da čuvamo ove najstarije, da znaš. Čovjek, ljudi su u problemu. Nemaju, zato smo spremili pomoć. Dobar dan. Dobar dan. Šta tražite? Hranu neku? Evo ja ću da vam dam hranu, punu kesu hrane. Evo ovako, pokreni, evo. Evo, izvolite. Koliko imate godina? Ja imam puno godina. Pa, ali moraš da se sklonite s ulice. Morate s ulice se skloniti. Da, moram vratiti. Evo ovako da kako živim. A evo sad imate, sad se sklonite s ulice. Dobro ga, hvala. Hajde, to je od kuće, od srca, da znate. Hvala. Hajde, idite kući. Hajde. Eto, ovi. Još jednog čovjeka smo sklonili s ulice, dali smo mu hranu, paket evo on nosi sada i ima tu dovoljno namirnica da može normalno da preživi nedjelju dana, možda i više, i da ne bude na ulici. Eto, idemo dalje. Borba se nastavlja, ovdje smo vidjeli jednu baku. Koji je... Komšinice! Dođite, dobar dan! Dođite!
koja je jako stara i ona sigurno sama sebi ne može da kupi. Ima lepe lale u dvorištu, snimite je lale. Pogledajte kako ima lepe lale. Snimite je lale. Majka, kako su vam lepe lale? Izvinite, ja ne čujem dobro. Hoću da vam kažem, mnogo su vam lepe lale. Bako, jedan paket za vas. Izvolite. Hvala. Da imate hrane i svega, da ne idete iz kuće nigde. Ništa, čuvajte se. I čuvajte lale. Mnogo su vam lepe lale. Eto. Krizni štab ovde završava ovu priču za danas. Idemo dalje. Uz ove lepe lale vraća nam se osmeh i proleće u našu zemlju. Završavamo sa ovim nezgodnim virusom i nasmejani nastavljamo u lepšu budućnost. Ćao, majka. Prijatno. Doviđenja. Prijatno. Prijatno.